Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Prvo pitanje postavljam premijerki Vlade Republike Srbije i ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Nebojši Stefanoviću. Naime, Srbija je u februaru 2018. godine dospela u loše društvo, to jest na crnu listu FATFA, zemalja koje su osumnjičene za pranje novca, korupciju i finansiranje terorizma. Jedina zemlja iz cele Evrope koja se našla na tom spisku je Srbija. Tokom godine smo imali obećanja i premijerke, a bogami ministra Nebojše Stefanovića, da će se do kraja juna meseca ili ti do kraja leta u najgorem slučaju otkloniti nedostaci, da će Srbija biti skinuta sa te crne liste FATFA. Konkretno, gospodin Nebojša Stefanović je meni lično ovde 12. aprila ove godine obećao da će do kraja leta biti ispunjeni svi nedostaci, da Srbija neće više biti osumnjičena za finansiranje terorizma i za pranje novca. U međuvremenu su dve revizije od strane te međudržavne institucije urađene, i u junu i sada 19. oktobra poslednja, i Srbija i dalje posle poslednje revizije koja je održana 19. oktobra ostala na crnoj listi zemalja osumnjičenih za finansiranje terorizma, korupciju i pranje novca. U međuvremenu u oktobru su sa te liste skinuti Irak i Vanuatu, a Srbija je ostala u društvu sa Ganom, Sirijom, Pakistanom i Etiopijom. Ja postavljam pitanje, da li će zbog ovoga podneti ostavku premijerka i ministar Nebojša Stefanović? Zato što su javno obećali, i tada je ministar Stefanović od mene tražio da ja javno pohvalim vladu kada bude Srbija skinuta do kraja leta sa te liste. Ja sam rekao da to prihvatam. S obzirom da se to nije dogodilo i da ja neću moći da hvalim vladu, ja sad pozivam njega da podnese ostavku, jer je to jedini moralan čin posle jednog ovakvog debakla. Drugo pitanje postavljam takođe jednom ministru koji se zove Siniša Mali. Jednom od novih ministara koji je dolaskom na mesto ministra financija počeo da falsifikuje sve što mu dođe na dohvat ruke. Pa tako smo i videli da se naprasno počeo smanjivati i javni dug. I to kako? Tako što 1. oktobra 2018. godine Republički zavod za statistiku je preko noći doneo odluku da za 2,5 milijarde evra poveća prihode Republike Srbije, odnosno budžet, i na taj način procentualno dovede građane Republike Srbije i sve nas u zabludu da je javni dug smanjen sa 60% koliko je bio u junu mesecu ove godine na 56% preko noći. Dakle, javni dug Republike Srbije u apsolutnom iznosu na današnji dan iznosi 24,1 milijardu evra. Zadužili ste se u prvih 6 meseci ove godine 800 miliona evra. Dakle, nema govora o nikakvom smanjenju javnog duga. Vi falsifikujete istinu zarad korišćenja tih stvari u političkoj propagandi koju sprovodite 6 godina. Lažete građane Srbije, svakog dana im sve dublje i dublje gurate ruku u džep. Dakle, ako je smanjen javni dug, znači da smo se razdužili i da smo deo novca vratili. Ne možemo da kažemo da smo se razdužili, a dug nije pao. Od dolaska na vlast Srpske napredne stranke i vaše ružičaste koalicije, zadužili ste Republiku Srbiju i njene građane za 10 milijardi evra. Sa 15 milijardi 2012. danas je dug 24,1 milijardu evra na današnji dan. Paralelno s time, derete kožu sa leđa građanima Srbije kroz akcize i kroz skupe naftne derivate i sve skuplje troškove života. Dakle, početkom ove godine eurodizel je bio na nivou oko 150 dinara, danas je 175. Kroz PDV na to gorivo, kroz poskupljenje ostalih namirnica, dovodite građane do prosječkog štapa i svim penzionerima i onima kojima ćete podignuti plate ćete uzeti kroz akcize, kroz poreze i prireze koje povećavate iz dana u dan i opet staviti vama da se bahatite
u vašim crnim limuzinama, u vašim foteljima, na vašim fakultetima gde predajete i na taj način se rugate građanima Republike Srbije. Pozivam i ministra Sinišu Malog da podnese ostavku.